Danas smo u Vrčinu, Narodna stranka nastavlja razotkrivanje poslovanja, uslovno rečeno poslovanja firme Millennium Team. Ovo je još jedna od lokacija gde je Millennium Team učestvovao u projektu. Taj projekat je nosio naziv gasifikacija opštine Grocka. Partneri u tom poslu su bili opština Grocka, Srbija Gas i kao treća se pojavlja Millennium Team. U to vreme, 2012. godine, predsednik opštine Grocka bio je Dragoljub Sivonović, koji je osnovano sumnjom učestvovao u ovom koruptivnom poslu. Rezultati posle 10 godina proteka vremena su evidentni. Građani Grocke, građani Vrčina i ostalih mesta u Grockoj i dalje nemaju gas. Znamo da je samo 30% od ukupnog posla koje je trebao da bude realizovan izvršeno, što dovoljno ukazuje da je Millennium Team učestvuje u još jednom koruptivnom poslu. Narodna stranka nastavlja sa razotkrivanjem svih koruptivnih afera, ne samo na teritoriji opštine Grocka, nego na teritoriji cele Srbije. Mi ćemo nastaviti da obaveštavamo građane šta se dešava i u kom smeru ide ova politika aktuelne vlasti do konačnog poraza politike. Vuče, možete vi nešto? Pa, u normalnoj zemlji ovo ne bi bio posao za opozicionu stranku, ovo bi bio posao za tužilaštvo. Međutim, svi znamo u kakvim okolnostima živimo, svi znamo šta se dešava ljudima koji se odvaže da nešto glasno kažu, uključujući i predstavnike slobodnih medija, i zbog toga smo mi danas ovde da pružimo podršku i njima koji smeju o tome glasno da govore, vama koji ste istaknuti u tom smislu, i da praktično umesto tužioca Srbije, državnog tužioca i ostalih organa Republike Srbije, skrećemo pažnju javnosti, ako ne možemo u ovom trenutku više od toga, da uradimo na to koliki lopovluk danas vlada u Srbiji. Lopovluk na svakom koraku. Dakle, vi ovde u Grockoj jako dobro znate da li imate ili nemate gas. Neću da vam pričam, znate da li imate ili nemate gas. Ono što hoću da kažem je da je 30 miliona evra, najmanje 30 miliona evra, već uzeto unapred, i to pre mnogo godina, da biste vi dobili gas. 2012. potpisan ugovor, 2014. trebalo da bude gotovo, sve je plaćeno unapred, 2018. je bila poslednja roka rata isplate, odneli su pare, a vi nemate gas. Ili ga možda imate, ispravite me ako grešim. Da. Dakle, te pare su otišle iz budžeta Srbije. Te pare su otišle u džepove kompanije Millennium Team. Zašto je ta kompanija važna? Nije to tek tako neka kompanija. To je kompanija koja je danas na sistematičan način širom Srbije, u svim poslovima, organizovana u sprezi sa režimom, isisava novac iz budžeta. Kao što je isisano 30 miliona evra za Grocku. Stotine i stotine miliona evra su isisane iz državnog budžeta za druge projekte. U 2019. godini samo firma Millennium Team zarađivala je milion dinara na sat. Milion dinara svaki sat. 24 sata u danu, 365 dana u godini. To je 20-ak prosečnih plata u Srbiji na sat. Ko to može u Srbiji danas da radi, a da nema spregu sa državom? I to sa samim vrhom države. Narodna stranka je odlučila da tu koruptivnu hobotnicu udari u glavu. I to nije pitanje individualne osvete, to nije pitanje bilo čijeg hira. To je strateško pitanje toga da li ćemo mi sutra u Srbiji živeti kao robovi milijardera, gospodara ove zemlje i naše sudbine. Ako ti ljudi, a takvih ima nekoliko, najmanje 6 u Srbiji, koji su danas bogatiji od 1 milijarde evra, i to nijedan od njih nije Mišković. I to nijedan od njih nije imao zašta pas da ga ujede 2012. godine. A danas su milijarderi. Ako ti milijarderi operu svoj novac, ukoliko im dozvolimo da legalizuju svoj novac, ukoliko im dozvolimo da te pare postanu legitimne, da leže na njihovim računima širom sveta, oni će sutra biti gospodari svih naših sudbina. Od njih će se tražiti posao. Kod njih će se zapošljavati deca.
oni će biti vlasnici ne samo kompanije kao danas za fantomsko izvođenje građevinskih radova. Ne, kupit će bolnice, kupit će televizije, kupit će rudnike, kupit će osiguravajuća društva, kupit će banke. Od njih će zavisiti sve. A to nisu ljudi od kojih želite da zavisite i da od njih zavise vaša deca. Zbog toga se protiv ovakvih stvari borimo. Zbog toga Narodna stranka neće odustati od razotkrivanja koruptivne hobotnice Milenijum tima i sličnih Milenijum timu, od kojih su svi vezani na vrh aktuelne vlasti, na čijem se čelu nalazi čovjek koji se danas u Srbiji za sve pita, za svaki lopovluk, za svaku krađu, za svako nedelo, za svaki vrstu vid nepočinstva, a to je predsjednik države Aleksandar Vučić. A da vas pitam nešto, s obzirom da je Simonović bio potpisnik tada 2012. ugovora, da li bi on trebao da odgovara kao potpisnik tog štetnog ugovora? Apsolutno svako ko je imao bilo kakve veze sa krađom novca građana Srbije mora da odgovara. Iz koje god je stranke, kad god je nešto potpisao, da li to potpisao pre 2012. posle 2012. Dakle, svi koji su bili uključeni u koruptivne radnje, uključujući i gospodina Simonovića, za koga je više nego očigledno da je bio deo cele priče, moraju da odgovaraju.